Pratili ste sve večeri. I onaj devijalni deo vam je izmamio veoma veliku pažnju. Pa nije ukrao šou, ali je pokazao koliko je ne samo divan umetnik, nego i opušten čovek, koliko voli scenu, koliko voli da igra, a nije bilo deo scenarija. A dirigent. Fićo, dobrodošao. Dobar dan. Dobar dan. Filip Bulatović. Prvo je bilo, ko je ovaj čovek? Šta je ovo? Šta se ovo dešava? Šta radi on tamo na sceni? Ali si pokupio sve pozitivne komentare, da znaš. Drago mi je da je tako. Drago ti je. Ajde da zajedno ovaj pogledamo još jednom kako je sve to izgledalo, da se malo podsjetimo pa ćemo da pričamo. Metar 95, čistog šarma. I moram ti priznati, kad budeš voditelj sad neke emisije, onda došlo je vreme da i mi visoki ljudi na televiziji imamo glavnu reč. Preuzmemo. Stefan Popović, ti, tu sam ja. Stefan je negde oko dva. Dva metra i par centimetra kaže da je u Australiji izdužili ga kenguri, pa će bude više od mene. To je pojma. To je fora, njihov metar je malo. Ali dosta je s ovim ljudima normalne visine. Tako je. Sad samo mi. Sad mi preuzimo. Filipe, objasnio si, srušio si taj mit o zbiljnosti dirigenata. Pa kad kažeš nekom big band, pa ono, ljudi misle da tu nema opuštenosti. E, pa da, i veliki revizijski orkestar. I ništa od ovoga nije bilo smišljeno u napredu, ali stvarno ono što si nam ti prikazao je bilo iz srca na prvu i to se tako prosto dogodilo. Jeste. Mi smo došli taj dan već oko 4 popodne, trajale su pripreme, imali smo i tonsku probu i probu za kamere i za reditelje. Međutim, pred sam, kako je krenulo samo takmičenje, tako smo i mi muzičari krenuli da učestvujemo, da slušamo šta se dešava, da biramo našeg favorita. I ušli smo u duh, jednostavno ušli smo u duh same emisije i do trenutka kad smo trebali da izađemo na binu, svi smo bili već u, kako mladi kažu, hajpu da nastavimo zajedno sa kolegama i ne znam kako, ali desilo se. Iz moje perspektive, iskreno, dok sam bio na bini, uopšte nije delovalo tako. Ja sam samo hteo da budem deo svega što se dešava. A vidiš šta si napravio? Ne, iskreno, ja sam samo hteo da ispratim svoje kolege pevače, da ne budem neki dosadni dirigent koji broji taktove i tako dalje. Pritom, moje kolege gudači su rekli, molim te, priđi malo i do nas. Da svi mi vidimo u kadru. Tako je, daleko si nam, tako je. I hteo sam samo da ispoštujem i gudači, svoje kolege pevače. I mislio sam da to radim iskreno na bini. Gledao sam i u monitor. Nisam video sebe u kadru. Međutim, posle kad sam gledao snimke, to je izgledalo dosta drugačije nego... Ali mnogo lepo, to ti je jasno. Prilično drugačije. Da ti kažem nešto, svi su dobri simpatije, ali mislim da je konstrukta na prvom mestu, ti na drugom, da znaš. Uopšte nije bilo... Ne želim se. Blizu si. To je bilo. A sad reci mi, jazz pijanista i kompozitor. Tako je. Možda kompozitor pa jazz pijanista. I dirigent. Dirigent sam od skoro. Ja nemam školu. Ja nisam školovan dirigent, već sam... Tako se zadesilo da je dirigent tadašnji Fredi Stanisavljević postao direktor muzičke produkcije i da se tražio dirigent u tom trenutku i da je meni pružena ta... opcija, tako da to se desilo. Ja sam probao da dirigujem sa ovim bendom sa kojim sada sarađujem i ispostavilo se da oni mene vole, da ja volim njih i da dobro radimo. I da je dobro izgledalo i na Euroviziji. I da dobro izgleda čak i na Euroviziji. Eto, živeo si u Njujorku, školovao si se tamo. Ona atmosfera od pre neko veče iz tog revijalnog dela, jel može malo onako da zamiriše? To, na svetsku scenu, na neki Broadway, na neki New York. Ne toliko na Broadway, koliko na klubove u kojima sam ja proveo noći i noći. Dakle, ja sam, često pričam ljudima, meni je igra, odnosno džuskanje, jednostavno hobi. To je nešto što volim, kao neko ko ide da peca. Tako sam ja u New Yorku išao sam,
ciljeno u klubove, da slušam DJ-eve. Ne, videli smo da ti ne treba niko. I da, ne treba mi niko. Dobro bi bilo da može neko. Pa mislim, ko može da ti parira? Ne, može. Ali, da, to je jednostavno pasija za džuskanju, za... Ne znam kako to da objasnim. Ne objašnimo, pa neke stvari ne postavljaju. Sve si nam rekao ovaj. Evo, vidi se. Ljudi, ovo je u mojoj perspektivi bilo, ok, ja pokazujem gudačima... Ja pokazujem gudačima šta treba da urade. A šta s gitarom? Ali delo je, da. Ja sam čak dogovorio, i bit ću vam iskren, sa mojim kolegama, ljudi, idemo na binu. U pitanju je Beovizija, izbor za pesmu Eurovizije. Dajte malo života. Mile, ustani kad sviraš klavir. Ti mi dodaj gitaru, pravit ćemo šou. Međutim, ništa se od toga nije desilo, ostalo je sav teret na meni. Ja sam radio šta sam morao da uradim. Bravo! Mnogo ti hvala što si bio danas i kod nas, pošto si ovih dana, ove što reče Slobodan, skoro kao Konstrakta popularan. Pa kažem. Jel može za kraj nešto neobično, a pridružit će ti se momci iz našeg narodnog ansambla? Tako je, i momci iz vašeg narodnog ansambla i Marko Vlahović, moj kolega, moja desna ruka za pevanje, pošto ja nisam, jel te, pevač, kao što nisam dirigent, nisam ni školni pevač, ali volim da pravim muziku. I uglavnom za svoju muziku angažujem pevače koje dovedem u studiju. Međutim, ovaj put sam snimao demo sam i ispostavio se da je taj demo koji sam snimio, prijatelji su mi rekli da to tako dobro zvuči, da tako treba da ostane. To je tako i ostalo. Izdao sam pesmu na kojoj ja pevam i sad ću da probam da je otpevam zajedno sa Markom i sa vašim orkestrom. Jedva čekamo. Hvala ti. Evo scena je vaša. Filip Bulatović, dame i gospodo, možda uskoro i novi voditelj Šarenice. Ko to zna šta sutra nosi? Možda i kandidat za sledeću pesmu za Euroviziju. Znamo šta sigurno nosi sledeća subota nedelja, a to je naša emisija od 9. A to smo mi. Voli vas ekipa Šarenice. Neka vam bude prijatan ostatak ove nedelje. Filip Bulatović, Narodni ansambl RTS. Ako si njegova, ne bi se stezala.
zaboravim.